nova sportska emisija Fair Play razgovori. Sve što ste želeli da pitate sportiste, trenere, sportske radnike, a niste smeli. Za nas nema tabu tema. Priča o sportu i njegovim lepim, ružnim, srećnim i tužnim trenucima. Naši sagovornici otvaraju dušu, govore šta ih pokreće da budu u sportu, šta im najviše smeta i koliko je sport bitan za zdravu naciju. Pitanje i odgovori bez cenzure. Najzad neko ima hrabrosti da pita, a i da odgovara na škakljive teme. Voditelj emisije Nenad Jonjev. Fair Play razgovori, vaš pravi izbor. Samo na YouTube-u i Face grupi ZR Fair Play. Gost u našoj prvoj emisiji Željko Trajković, predsednik Hrvačkog saveza Srbije. Kafe Stay OK u Zrenjaninu u naselju Mala Amerika, ulice Stevice Jovanovića, broj 15. Novi modern kafić u čijem prijatnom ambijentu možete naći mesto za opuštanje i odmor za dušu. Najbolja kafa u gradu, pristupačna cena pića i ljubazno osoblje motiv više da posetite ovaj mirni kutak. Idealan prostor za poslovne sastanke, praćenje sportskih događaja i druženje. Kafe Stay OK, vaš jedini pravi izbor. U našoj prvoj emisiji ZR Fair Play razgovori gost je Željko Trajković, predsednik Hrvačkog saveza Srbije. Rvanje je jedan od najtrofejnijih sportova u bivšoj Jugoslaviji, a u Srbiji već decenijem unazad je u samom vrhu. Ukupan broj medalja u grčko-rimskom stilu iznosi 92, i to od 1955. godine kada je prvu zvaničnu medalju za SFR Jugoslaviju osvojio Milorad Arsić. Zaključno sa 2016. godinom kada je za Srbiju poslednju seniorsku medalju osvojio Davor Štefanek. Osvojeno je ukupno 18 zlatnih, 38 srebrnih i 36 bronzanih medalja. Ako se računaju samo rvači koji su u trenutku osvajanja nastupali za klubove iz Srbije, osvojeno je ukupno 80 medalja, 14 zlatnih, 38 srebrnih i 32 bronzane medalje. Željko Trajković rođen je 8. oktobra 1966. godine u Zrenjaninu. Bivši je rvač poletera subotičkog Spartaka i beogradskog Partizana. Na svetskom prvenstvu 1990. godine u Ostiji osvojio je bronzanu medalju. Dolaskom na čelo Rvačkog saveza Srbije, Željko Trajković, naš sugrađanin, napravio je pravu revoluciju i sa timom svojih saradnika uspeo je da ovaj savez vrati gde mu je i mesto, u sam vrh srpskog sporta. Osvojene medalje i rezultati srpskih rvača govore o tome kako funkcioniše Rvački savez. Tačno se zna ko šta radi i gde je kome mesto. U našoj emisiji Fair Play razgovori sa Trajkovićem smo otvoreno razgovarali na temu sporta i rvanja. Željko, pre svega puno ti hvala na izdvojenom vremenu za našu sportsku redakciju i na sam početku kratak rezime 2016. godine koja je bila jedna od, da kažem, uspešnijih kad je u pitanju srpsko rvanje bez neke lažne skromnosti od kad si ti, dakle, na čelu srpskog rvanja, ono beleži zaista dobre, sjajne rezultate. Kruna svega toga su bile olimpijske igre, ali onako kad bi krenuli od početka onako prošle godine, šta je po tebi što je bilo najznačajnije što je urađeno u srpskom rvanju? Prvo da vam se zahvalim na pozivu za razgovor. Puno mi znači. Vaš rad je rad jednog entuzijasta koji ja jako cenim, ili mi smo entuzijasti u sportu. I onda to prepoznajemo. 2016. godina je godina, slobodno mogu reći, istorijskih uspeha rvanja na ovim prostorima. Ali to treba posmatrati kao jedan ciklus, ne u poslednje četiri, nego mogu slobodno reći u poslednjih 8 godina. Medalje koje su osvajane i koje su počele da se osvajaju sa Fris Kristijanom, bronza na svetskom prvenstvu, na evropskom, Maksimović, Aleksandar, Petković, Radomir, pa na kraju krajeva Štefanek, Davor, Viktor Nemeš, Mate Nemeš, govori da rvanje ne samo da se vratilo na stare staze uspeha i slave, nego se debelo utemeljilo. Znači, možemo reći da je rvanje trenutno uz vaterpolo možda najtrofejniji srpski sport. Svetska rvačka federacija broji preko 180 članova. Jedna je od najmasovnijih svetskih organizacija. Rvanje je rasprostranjeno na svim kontinentima, veoma popularno. U našoj javnosti to nije tako prikazano, nije ta slika. Ali
šta da radimo. To je možda greška i nas u Savezu, možda vas malo medija, ali u svetu rvanje je veoma, veoma rašireno, a mi postižemo izvanredne rezultate i neće biti lažno skroman ako kažem da smo prepoznatljivi u svetu kako po organizaciji rada, tako i po rezultatima, Savezu, celokupnom nastupu. I što ne reći, predsednik Svetske rvačke federacije je čovek iz Srbije, Nenad Lalović, ujedno član MOKA, najveća sportska funkcija koju ima neki čovek iz Srbije, je upravo tu koju ima gospodin Lalović. On je član Međunarodnog olimpijskog komiteta, jedini Srbin koji je član Međunarodnog olimpijskog komiteta. Kada spominjemo uspeh naših Hrvača, iza toga stoji zaista predan rad svih ljudi u Savezu, ujedno i vas. Koliko je lepo ili teško biti predsednik Hrvačkog Saveza? Svi mi, da kažemo, gledamo onaj krajnji produkt, a to su medalje, ali do tih medalji, medalja treba zaista krvavo i puno da se radi, a neki to ljudi možda i ne vidi. Da. Organizacija Saveza i dobro sklopljen tim su jedan od preduslova za uspeh. Naravno, uz talentovane momke, naravno, uz podršku države. Ja moram reći da smo mi Savez koji nema sponzore, nema donatore, isključivo se finansiramo od državnih budžetskih sredstava, kako na nivou države, pokrajine, lokalnih samouprava, grada Zrenjina, Subotice, gde su rvačke baze i gde lokalne samouprave, gde ljudi na vlasti podržavaju sport, kako u pokrajini, tako na republici. Mi se trudimo na najbolji način ta sredstva opravdamo, da ulažemo u sportiste i da to da rezultat. Međutim, ja sam predsednik, da li ću pogrešiti, ali evo 8 ili 10 godina, pre toga sam bio potpredsednik, prolazio sam kroz razne teškoće, mnoge su poznate i vama, od nipodaštavanja, omalovažavanja, raznih epiteta koje su da... Sve je to normalno. Rvanje je prvo borilački sport. Rvanje je sport velike strasti. I onda ljudi ponekad nemaju mere kad se bore za pozicije. Moje načelo je bilo da pokušam da rvanju vratim samo deo onoga što je rvanje dalo meni. Ja sam nosio svetske medalje, prezadovoljan sam svojom sportskom karijerom i trudio sam se da omogućim uslove tim momcima ravnopravne sa svojim takmacima u svetu. Kada smo došli do tog nivoa, a kažem uz pomoć države, lokalnih samouprava, pokrajine, rezultati su došli sami po sebi. To je jedan težak proces, puno se radilo, prolazilo se puno teškoća, teškog perioda, kažem prvenstveno omalovažavanja, podcenjivanja, raznih epiteta, raznih teškoća. Možete ih tumačiti kako god hoćete, ali to vreme je iza nas, samim tim rezultat je, da kažem, slađi i lepši. Jer kada se posle svih tih teškoća ostvare velike rezultati, to dođe kao veliko priznanje i mogu reći da sam ja prezadovoljan. Sve te teškoće polako zaboravljam, ja i moji saradnici, i to je tim koji funkcioniše, evo, neću ja kažem 10, ali 8 godina, i mislim da ćemo i do Tokija da funkcionišemo i da ćemo utemeljiti rvanje tamo gde mu je mesto, a to je među najbolje organizovane i rezultatski i u bilo kom smislu sportove u Srbiji. Kada pričamo o onom nekom finansijskom delu, znam da si čovek koji je bez skrupula, koji će odgovoriti na svako pitanje novinara. Koliko si ti lično zadovoljan oni što rvanje dobija kao sport od države? Rekao si da nema sponzora, a opet imamo zlato sa olimpijskih igara i svi nekako pokušavaju da posle tog uspeha tapšu i tebe i Davora Štefanika po ramenima, do te mere da preinače pitanje koliko košta to zlato kada se prevede rad, pripreme, mukotrpno? Mnogo je važno, postavili ste pravo pitanje. I ovo javnost treba da zna. Obzirom da ja se profesionalno bavim nečim drugim i često slušam među svojim kolegama ne daje se dovoljno u sport, ne ulaže se dovoljno u sport i tako. To nije tačno. Poslednjih godina
država ulaže značajna sredstva u sport. Uslovi su svake godine sve bolji. I naši sportisti polako i po broju dana priprema, uslova, stipendija, čak i nagrada, dostižu nivo, mogu slobodno reći, 70% zemalja u Evropi i svetu. I hvala državi na tome koja je prepoznala šta znači sport za državu, šta znači za jednu zdravu naciju. Međutim, poredeći se sa zemljama u okruženju, naš savez ima značajno manje sredstava. Mi delimo sudbinu našeg naroda, ljudi nemaju da jedu, smanjuju se plate, penzije, nemaju struju da plate. I mislim da je sad degutantno reći treba nam više. Svaki dinar se ulaže u pripreme, u kvalitetan rad. Doveli smo stručnjaka iz Bugarske koji je evo treću godinu ovde i takav rad je i rezultirao osvajanjem svih ovih medalja. Trudimo se da edukujemo naše stručnjake, da širimo bazu. Međutim, raspodela para posle ovih olimpijskih igara u okviru Ministarstva omladine i sporta, po našem mišljenju, nije poštena. Znate, sport u Srbiji je kategorisan. Postoji prva, druga, treća, četvrta, peta kategorija sportova. Kategorije se određuju. Ima raznih parametara. Ko pogleda zakon o sportu, bit će mu sve jasno. Ali merilo je ostvareni rezultat, masovnost, zdravstveni aspekt, uticaj, medijska zastupljenost i niz stvari koji se tamo boduju i onda se sportisti i sportovi rangiraju. Rvanje je do sada bilo u drugoj kategoriji. Naše je mišljenje, a i mišljenje komisije koja se bavi rangiranjem sporta i sportista, da rvanje uz tekvondo treba da pređe u prvu kategoriju sporta. Prva kategorija podrazumeva veće financije. Te financije će upravo omogućiti da se širi baza, da se kvalitetnije još organizuje savez, da se posveti veća pažnja radu sa mladima. Znate, mi smo 70% budžeta usmerili ka seniorskoj selekciji. Da vam kažem da nama sudije rade i sude za dnevnicu od 1000 dinara. Sramota je nekad i reći. Znači, to je entuzijazam tih ljudi, delegata i ne znam čega. Nivo jedne organizacije se diže upravo i tim. I mislim da smo očekivali ulaskom u prvu kategoriju dodatna sredstva u budžetu, dodatna sredstva za trenere, koje će opet da kvalitetno spremaju, obrazuju, vaspitavaju mladi naraštaj da se bave ovim divnim drevnim sportom. Objašnjenje ministarstva, ministra, da je preuranjeno, da nije urađena kategorizacija, da nije vreme, da nije političko vreme. Ja to objašnjenje ne razumem. Znate, mi smo hvalili državu, hvalili smo ministarstvo i stvarno smatramo da smo uslove za olimpijadu imali dobre. Ali idemo korak više. Kako objasniti svima u okviru Rovačkog saveza Srbije da medalja Davora Štefaneka, sem njegove nagrade i nagrade njegovog trenera koje je dobio, savezu nije donela ništa. Mi jesmo dobili na popularnosti, javljaju se roditelji, javljaju se deca, sale su punije, ali mi nemamo da platimo stručnjake, mi nemamo za opremu, mi nemamo za neophodne rekvizite. To je ono gde smo se mi obratili državi i gde smo očekivali da u ovoj državi mora da postoji merilo ko pravi rezultat. Ružno je zadirati u tuđi džep, ružno je porediti se sa nekim sportovima. Ali, da se razumemo, ima sportova koji godinama ne prave bukvalno nikakav rezultat, nalaze se u prvoj kategoriji. Što ne reći o tenisu? Svaka čast Novaku Đokoviću, ali to je privatna priča. Novak Đoković je najbolji ambasador Srbije. I Novak Đoković je proizvod svoje porodice, a ne Teniskog saveza Srbije. Teniski savez Srbije čak ne organizuje ni državna prvenstva. A ima dupli budžet koliko ima Rovački savez ili ja kažem 150% više. I još neki slični savezi. Znači, mislim da je trebalo da se nađe mera i merilo, ko radi po zakonu. Prvu strategiju sportu, četvorogodišnju strategiju smo uradili mi. Da li je ona dovoljno dobra? Postoje ljudi u ministarstvu koji će to da ocene. Ali plan i program rada, strategiju sportu i kategorizacija su zakonski parametri prilikom raspodele sredstava.
i pitanje za ministarstvo i ministra koji se tim bavi. Čim su se rukovodili ako su rekli da rvanje još uvek treba da bude tu gde? Znate, ima je onaj deo demagogije, pa povećan vam je budžet za 2 miliona ili 2,5 miliona, dok je drugima smanjen. Pa jeste, nama je sa 25 miliona povećan na 27,5, dok je drugima sa 55 smanjen na 50. Pa mislim, znate šta, nismo mala deca. Znači, koliko sam bio u situaciji da hvalim odnos države do olimpijade prema sportu, koliko je dobro da mladi naraštaji znaju da imaju izvesnost kada se bave sportom i ostvarenim rezultatom, da će biti zbrinuti, da država brine o njima, da je to pravi put, toliko sada imam primedbi da rezultati moraju adekvatno da se vrednuju, da to više nije stvar dogovora, prijateljstva, političkih, prijateljskih ustupaka, nego jednostavno potrebe da se postupi po zakonu. Čak sam imao i o jedno objašnjenje, pa znate, nije to popularno zameriti se i nekog iz prve spustiti u drugu kategoriju. Pa nekada se donose i teške odluke. Pa zato je državni sekretar, zato je ministar, da ne donosi samo lepe, nego nekada i teške odluke. Ili da nam kaže koji su razlozi zašto se mi ne nalazimo u prvoj kategoriji sportova. Ako treba, šta to treba mi dodatno da uradimo? Od svetskog prvaka, od tri evropske medalje, od olimpijskog pobednika, od odlično uređenog saveza. I sad ću vam reći, za mene, smatram da isto, i zlatna olimpijska medalja i bronzana. Koliko je teško osvojiti zlatnu, isto je teško osvojiti i bronzanu. Nema razlike, verujte mi. Evo, to je odgovor da do olimpijade smo imali maksimalne uslove, Rvački savez je na najbolji način pokazao kako se odnosi prema sredstvima koje usmerava grad, odnosno lokalne samouprave, pokrajine i država, i osvojio rezultat, očekujemo da na isti način budemo i vrednovani. A svakako da delimo sudbinu našeg naroda, svakako da nismo otimači, svakako da ne smatramo da moramo živimo u izobilju dok narod nema da plati struju. To je jedna demagogija i mislim da mi u tome ne treba da učestvujemo. Ono što je sigurno jedan od zadataka Rvačkog saveza i siguran sam da ćete i vi se složiti sa mnom, jeste poboljšanje uslova za rad klubova, jačanje klubskog rvanja, mada prošla godina je pokazala i ono finale play-offa da pored Proletera koje je na našu sreću neprikosnoven na našem podneblju, da se pojavio jak Spartak, da se pojavio veoma solidan Partizan, Potis je tu onako uvijek za petama. Da li je to jedan od ciljeva Rvačkog saveza da se i klubski, dakle rvački sport digne na višu nivo? Naravno, to je moj cilj. Jedna stvar koju meni ne mogu da prebace, to je klubaštvo. Proletar jeste godinama najbolji. Sticajem okolnosti, mi smo uspeli da značajna sredstva zaradimo organizacijom velikih takmičenja, gde ulažemo ogroman rad, gde smo u svetu priznati i poznati kao organizatori i gde nas susedne zemlje zovu kao ispomoć. Mi smo to ulagali u sportiste, samim tim je Proletar imao šansu da toliko godina unazad bude prvak. Ništa mi neće smetati, čak naprotiv, da sledeće godine to bude Spartak, Partizan, Kanjiža, Novi Sad, Kragujevac. Kvalitet rvanja po klubovima raste, ali to je ipak stvar lokalnih samouprava. Znate, rvanje je sport gde bez dva treninga na dan ne može se očekivati ozbiljan rezultat. A neko kada dva puta na dan trenira, mora koliko toliko da bude egzistencijalno zbrinut. Bar u onom smislu što potroši na treningu, da takav kvalitet ishrane ima. Znači, kada lokalna samouprava u pojedinim gradovima to prepozna, jako skače kvalitet i klubova. Ono što je do nas, do Saveza, to je da te trenere i eventualno momke koji pokažu neki potencijal uključujemo u reprezentativne selekcije i edukujemo ih. Sada imaju najboljeg trenera u Evropi, Stojana Dobrava, i upravo su sada na pripremama po četvorica trenera iz klubova. Znači, javilo se negde 12-13 trenera koje financira Rvački Savez Srbije i svi gradovi u Srbiji,
koji će u ciklusu do evropskog prvenstva u određenim segmentima učestvovati u pripremama i mislim da im je to velika šansa, velika škola, da ne kažem fakultet, raditi sa najboljim evropskim trenerom i skidati od njega fore da bi digli u svom klubu Rvanje na viši nivo. Isto tako, iz pojedinih klubova smo pozvali najperspektivnije momke koji su daleko od A selekcije, ali da osete mir iz baruta, da u startu budu lutke za bacanje, a vremenom nadam se, a takav je proces napretka u rvačkom sportu, će doći gde im je mesto, da kažem doće i do zvezda ako budu savjesno radili. Ne znam da ćete složiti sa mnom, ali onako, moj neki novinarski utisak je da više nas cene u Evropi i u svetu nego u samoj Srbiji, čak i na onoj relaciji kad ste rekli sportski savezi, svi nekako grabe za sebe, a čini mi se da ovaj naš mentalitet zrenjski, vojvođanski, koji verovatno i vi imate, nije baš taj za grabež, nego da dobiju svi nekako podjednako sredstva, ali ne mogu da se ne otmem utisku da nas više cene u Evropi i svetu, rekli ste sami da nas zovu i oko konsultacija kad su u pitanju velika takmičenja. Samo ću podsjetiti da je grad na BG-u organizovao, ako se ja ne varam, 3-4 kvalifikacije su bile kod nas za olimpijadu. Pre toga kadetsko i juniorsko, svetsko ili evropsko prvenstvo. Dosta takmičenja, a opet kad, pa čak i u gradu na BG-u, ljudi nekako Rvanje doživljavaju kao pravu stvar. Ja to razumem, ne samo Rvanje, nego većinu sporta narod ne prati onako kako je to nekad bilo. Meni je to razumljivo, nemaština je, razne stvari druge odlače ljude, borba za egzistencijom. I jednostavno nema se vremena da se sa onim istim žarom prate sportske manifestacije kako je to bilo 86. 7. 8. 89. i 90. godine, čak i 91. Ušli smo u jedan vrlo ružan period, nadam se da izlazimo i da smo izašli, međutim treba da se vrati ta navika da se tako nešto posmatra. Imamo sporadične situacije gde se odigra možda dobra fudbalska utakmica, dobre kvalifikacije, dobra rukometna i mene to raduje. Mene raduje gde god ima gledalaca, ja se trudim tu da budem. Sport je najlepši deo nečega čim se čovek bavi. Možda se umetnici sa mnom neće složiti, ali ja to pričam kao sportista, mene sport zanima. Naravno da se u Zrenjaninu ne prati, naravno da je moj klub i savez bio organizator najznačajnijih svetskih takmičenja. Ideja je bila da prvo privučemo mlade, da napravimo sportski rezultat, da zaradimo, a zaradili smo. I ono što javnost treba da zna, znate, kada se održava veliko takmičenje, gde dođe 900 takmičara sa strane, sa njima idu prijatelji, roditelji, sa decom idu roditelji, sa juniorima idu devojke i prijatelji, sa seniorima idu ozbiljne ekipe. Znači, da računamo samo neke tri osobe na jednog takmičara, dolazimo do brojke od 3000 ljudi. Hotelijeri, taksisti, kafeđije, restorani su u tih 7 dana bili prepuni. Budžet se enormno puni. I mislim da je to dobrobit grada. Ne samo da to rvački sport donosi organizaciju takmičenja, nego bi bilo dobro da i drugi sportovi se pozabave organizacijom. Ne moramo mi biti prvi, ne moramo biti najbolji, ali dajte da dovedemo svetski kvalitet u grad. Dajte da ti ljudi ovde troše. Dajte da širimo dobru priču o gradu, a da se sliva novac. Od dela zarade koje smo mi ostvarivali organizacijom, živeo je klub. Od budžeta koje nam grad da, pa to je trećina predviđenih sredstava. Hvala im i na tome. Ali kažem, trudili smo se da obezbedimo dodatna sredstva. I mislim da smo tom vanpansionskom potrošnjom i naplatom PDV-a punili budžet i Republike Srbije i grada. I to nije priča, to je fakat, to je potvrda svih ljudi koji se bave od taksi delatnosti, kafića, restorana, prodavnica do hotela.
Znači, mislim da je ideja da se dovlače velika takmičenja, da se ona na najbolji način organizuje, da to ne bude problema, strašna promocija grada. I učešće grada u svemu tome, financijsko, je smešno u odnosu na dobit koju grad ima. Ko je realan, ko to realno zna da sagleda i da preračuna, to se vidi. A ko tu traži nešto loše, naći će, ne brinite. Osvajanjem zlatne olimpijske medalje u prošloj godini nekako čini mi se da u Rvačkom savezu dostignut je onaj željeni cilj, maksimum. Vi ste bili, ne mogu kažem, vidoviti, ali ste rekli da ćemo osvojiti jednu medalju mnogo pre nego što je svi koji kvalifikovao na olimpijske igre. Nadam se da se niste potrošili, ni vi, ni u savezu. I kakve su vam ambicije za ovu 2017. godinu? Uvijek se kaže ono u sportu, teško je braniti titulu nego je osvojiti. Imate li motiva i za rad? Ovako, pred kvalifikacioni turnir ja sam rekao da će biti jedna do dve norme, bile su dve. Jako se puno radilo, jako sam velike motive imao. Na olimpijadi sam rekao osvojit ćemo olimpijsku medalju. I sad vam kažem da je i bronzana medalja, čak i peto mesto, za mene uspeh olimpijsko zlato. Možda mnogi ne razumeju ovo što sam rekao, ali jeste, tako je. Takvi asovi su ispali, dovoljno je reći da čovek koji je Davora Štefaneka 3 meseca ranije pre toga na Evropsko prebio, sada ispao u prvom kolu, svetski olimpijski prvak. Sve je potrebno za veliki rezultat. Nas je Bog pogledao, cenio je naš rad i napravili smo rezultat. Da li sam se potrošio? Opet odlično pitanje, vi me dobro poznajete. Nisam se ja potrošio, sem ogromnog razočarenja odnosa, ne država, naša država poštuje sport, nego ministarstva, neravnopravnog odnosa u ministarstvu. Da li ću imati snage za dalje, ne mogu da obećam, vidjet ćemo. Imaću snage sigurno da izguram ono gde trebamo da branimo ugled i Srbije, i našeg sporta, i grada Novog Sada, a to je Evropsko prvenstvo u Novom Sadu, da bude organizovano na najvišem nivou, da se trudimo da napravimo dobar sportski rezultat, a dobar sportski rezultat je jedna do dve medalje, prvenstveno da Davor pokuša da bude evropski prvak, da Viktor Nemeš, koji je svetski vrh, dođe do medalje, a što ne reći da to bude oproštajna godina jednog Fris Kristijana, Maksimović Aleksandra, i da napravimo takmičenje da nas Rvačka Evropa pohvali i da nam zavidi kako smo to uradili. Za to ću još imati energije. Posle toga ćemo videti. Mene ti momci strašno inspirišu. Strašno me inspiriše jedan Davor Štefanek sa ogromnom željom da se menja. I pitaju me da li sam stvorio naslednika, da li će ga biti. Biće ga sigurno, jer realno posmatram da li će to biti Davor ili neko drugi, ali ti momci, bez obzira na teške trenutke i svađe i sve, kad se realno vratim u njihove godine, su mnogo zreliji nego što sam ja bio. Za budućnost srpskog rvanja ne treba se plašimo. Oni će u svakom smislu i u svakoj funkciji u kojoj se budu našli samo dizati nivo rvanja. Tako da za budućnost ne treba brinemo. Imam još dva pitanja za ovo naše druženje. Prvo je, sigurno sam da ste upoznati sa našom idejom naše agencije za Fair Play, da Zrenjanin grad sportova dobije jedan sportski časopis, sportski magazin u kojem bi bilo predstavljeno sve ono od sportova što mi kažemo uslovno mali sport, nijedan sport nije naravno mali, ali deca, klinci, pioniri u rvanju, u bilo kom sportu, njihove fotografije, nešto poput Tempa, sigurno se sećate kako je izgledao taj časopis na mesečnom nivou, imamo podršku grada i Sportskog saveza, kako se vam čini taj grad? Ja generalno gledano mogu da kažem da je vaša ideja odlična, ali malo je to reći šta bi ja sada da kažem. Ja bih da kažem da sam prolazio razne periode, prvo kao sportista, pa kao vrhunski sportista, pa kao nosioc medalje, pa kao sportski funkcioner i sve. Vi radite u nikad težem vremenu, a vi, kad kažem vi, to ste sportski novinari, a mislim da postižete bolje rezultate
nego ikada. Ja tu imam pravo da kažem, jer kažem imam 50 godina, od toga 40 godina sam u sportu i po medijima. Takav entuzijazam, takva želja, takva ljubav kod većine, da ne kažem bukvalno kod svih, a svi se mi lično znamo, mali je ovo grad, mene fascinira. Možete očekivati moju ličnu pomoć, pomoć Rvačkog kluba ili bilo koje institucije gde se ja budem nalazio i koliko god vam treba, jer kažem, ja sam fasciniran na način kako vi pratite zrenjanski sport, koliko doprinosite da se on digne na viši nivo i koliko se borite da to dođe do ušiju javnosti. Ta ideja koju ste mi spomenuli je izvanredna. I evo, što god ja budem mogao, a verujem da ima ljudi koji su pozvani od mene da pomognu u gradu, prvenstveno grad Zrenjanin preko Sportskog saveza, koji ima budžetska sredstva, da tako nešto zaživi, da je to fenomenalna stvar. Jer vratiti decu na terene, sport, je nešto fenomenalno. Izbeći skupe članarine, preskupe članarine, izbeći nestručne trenere, izbeći neki EPP koji roditelji prate, a nemaju vremena da se udube u problematiku i da procene gde je najbolje odvesti dete i usmeriti, je danas vrlo prisutno. Tako da pokretanje tog časopisa ja samo mogu da pozdravim i kažem očekujte bilo kakvu pomoć od mene, evo, zato što je to jedan od mojih doprinosa sportu. Pokazali ste se kao, da kažemo, dobar prognoze, ali za sam kraj, evropsko prvenstvo, medalja, jedna, dve. Na koga tipujem? Ne bi to rekao, ne bi znao, ja dve medalje tipujem. Je li dovoljno da vam kažem da je jedna sigurno Viktor Nemeš? A ovo drugo ne bi. Daleko od toga, Davor je zvezda. Ali budimo realni, kod Davora, ja nikada nisam sreo takvu konkurenciju kako je Davor imao na olimpijadi. Znači, od njih 18, njih 12, je bukvalno svako svakog mogao da pobedi. I ono što se desilo tad, da je bilo za sat vremena, sve je moglo bude drugačije. Pa za sat vremena opet, pa za sat opet. Znači, verujte da je to tako, da su to takve nijanse neviđene. Verujem da će tako za Davora biti evropsko, ali ono, nije kod Viktora slabija konkurencija, nego je on drugačiji tip. Viktor je čovek mašina i budućnost srpskog rvanja. Kafe Stay OK u Zrenjaninu u naselju Mala Amerika, ulice Stevice Jovanovića, broj 15. Novi modern kafić u čijem prijatnom ambijentu možete naći mesto za opuštanje i odmor za dušu. Najbolja kafa u gradu, pristupačne cene pića i ljubazno osoblje motiviše da posetite ovaj mirni kutak. Idealan prostor za poslovne sastanke, praćenje sportskih događaja i druženje. Kafe Stay OK, vaš jedini pravi izbor. Nova sportska emisija Fair Play razgovori. Sve što ste želeli da pitate sportiste, trenere, sportske radnike, a niste smeli. Za nas nema tabu tema. Priča o sportu i njegovim lepim, ružnim, srećnim i tužnim trenucima. Naši sagovornici otvaraju dušu, govore šta ih pokreće da budu u sportu, šta im najviše smeta i koliko je sport bitan za zdravu naciju. Pitanje i odgovori bez cenzure. Najzad neko ima hrabrosti da pita, a i da odgovara na škakljive teme. Voditelj emisije Nenad Jonjev. Fair Play razgovori, vaš pravi izbor. Samo na YouTube-u i Face grupi ZR Fair Play. Gost u našoj prvoj emisiji Željko Trajković, predsednik Rvačkog saveza Srbije.